Moja sljedeća gošća je prvi put otpevala jednu pesmu Lepe Lukić sa 7 godina. Sa 9 godina je već ozbiljno počela da se bavi time. Pre 2 godine je obeležila 4 decenije postojanja i uspešne karijere. A vi je znate i kao muzičku urednicu Zvezda Grand. Ona se zove Snežana Đurišić. Dobro mi došli. Hvala, dobar dan. Izostavila sam da ste igrali na filmu. To sam, da ste igrali sebe na filmu. Kamionđe ponovo voze. Da, pevala sam. Da. Pa dobro, ali to je pojavljivanje na filmu, to se sve računa onako u estradni staž. I na pozorišnim predstavama i tako dalje. Ali to niste nikad isticali? Pa uglavnom kao pevač. Pa oni koji su to gledali znaju. Kako ste prvi put ovdje kod mene u Grand magazinu? Dobro, hvala. Dobro, znam da žurite. Malo je stresno, stresna situacija. Oko snimanja, drugi krug nam je počeo već uveliko i onda sad je udarnički rad. Znam da sutra već, koliko sutra putujete za New York? Da. Da imate ovako jedan užurbani tempo, da, bez obzira. Ja odlazim na par dana, ja tako to putujem na 2-3 dana. Da li vam to nekad postalo onako kao teret, kao prosto, ili ste se navikli da to ide u rok službe? Vi putujete, ne? Za, pa sve kako što da kažem... je teško, ako ne pronađete neku foru da vam to ne bude teško, onda ste ga nadrljali. Ja to redovno radim. Ako mi je nešto tako ne odgovara, a moram, nađem ja tu nešto što je dobro i ja prosto to odradim tako da mi ne bude puno teško. Nedavno ste objavili pesmu Robinje, ja sad skačem s teme na temu, znam da žurite puno toga, hoću da vas pitam. Znam da se krčkaju još dve kompozicije. Posle toliko godina estradnog staža, da li je teško raditi za Snežanu Đurišić? Pa ne znam, mislim da nije teško, ali je... Zahtevno? Zahtevno, da. Zato što imam godina koliko imam i ozbiljan sam pevač, tako da mislim da tu tekstopisci i kompozitori... imaju nekakav, ajde da kažem, zadatak, ali u principu sve to dobro ide za sada, hvala Bogu. Da li imate neke intervencije kada dobijete tekst da pogledate? Da, uvek ima nekih, ali sarađujem uvek sa autorima onako kako to i treba i slušamo jedni druge, tako da za sad je, hvala Bogu, sve dobro. Da li postoji mogućnost da postanete vlasnica još jednog Best Of-a ili da prosto negdje napravite kompilaciju svojih najvećih hitova? Pa ja sam pre 5, 6, 7, 8 godina dobila zadatak da uradim tu kompilaciju. Međutim, nikako ne stiže. Malo sam i lenja, priznajem. Ali desit će se, ja se iskreno nadam do kraja ove godine, da to bude taj neki trostruki, četvorostruki. Vi ste višestruka pobednica različitih festivala u posljednjih 5-6 godina, kako ste sami rekli. Pa dobro, na Grandu sam, uglavnom Grandu. Pa dobro, kad pričamo o Grandu i festivali, ali to su najpropraćeniji festivali u državi i regionu, aj tako da kažem. Tako je. I da li vam to negde daje onako, kada birate sljedeću pesmu, da bude drugačija, da bude nova? Jer vi fakat možete da otpevate sve što želite, ali mora da odgovara i tekst i melodija. Pa nekako je to bio jedan period tih balada. Sad sam ja razbila malo tu priču sa ovom rumbom. Ali nekako mi je, ne znam, meni je... Ja sam u principu narodnjak onako u duši. Čist narodnjak. A onda odmah zatim i balade. Pesme tipa Robinja, Kleo se kleo i to, ja onako to slušam ljude koji su tu oko mene, kojima verujem i tako biram pesme tog tipa, jer prosto ih negde ne osjećam. Ali hvala Bogu, imam dobre saradnike i za sada je sve to dobro, koja god je izašla, učinit ću sve pa na ovamo. Učinit ću sve, sad sam htjela, sve vreme mi se ta vrti u glavi da pričamo. Svaka je bila onako prava baš. Vaša funkcija? Ti, ona i ja, pa ne znam, između mene i tebe tamo i tako dalje. A kako ide ona Srno i Jelen? To već nije rumba. Nije rumba, to je nešto između, to nije ni balada, ali... To je dobro, narodnjak, jedan sa jednom Smina, Rade Krstić, čuveni. I on je jedan od kompozitora koji mi je zaista dao puno hitova. Moram da pitam za funkciju muzičkog urednika Zvezda Granda. Da li vam je to nekada teško i šta vam je najteže zapravo u Zvezdama Granda kada sedite tamo u onoj stolici sa Sašom Popovićem? Pa, pozicija produkcijskog žirija obavezuje, odnosno ingerencije su malo drugojačije. I postoje stvari koje ne smem, a postoje stvari koje moram. I onda i ja sam neko koga jako nervira to ne smeš. I onda to nije mi teško, već sam naučila i navikla. I kad sve saberem i oduzmem,
lakše mi je tu gore i bolje se osjećam tu gore. Da li ste nekad imali neko iskušenje da prosto reagujete možda prenaglašeno? Kako da ne. Kako se tada neko koji ima toliko muzičkog iskustva, muzičkog znanja, toliko karijeru, kako sebe tada malo, kako poučite ručnu? Pa, naučila sam se da nije baš pametno uvek reći šta misliš, nego misliti šta kažeš. I onda sam se preorijentisala, jer sam, to je prosto moja osobina, što na um, to na drum. Tako da, kad platiš neke račune, tako, zbog jezika koji je brži od mozga, onda se naučiš pameti, pa sam se tako i ja naučila pameti. Ali sve te moje neke reakcije koje mi nisu drage su reakcije ne na kandidate, nego na žiri, na nešto potpuno drugo. Fakat je da mi tu imamo borbu mišljenja i da je to jednostavno tu su i različiti trenutak karakteri, kad svako pokušava da nametne onaj svoj stav i da ubedi ostale koji ne misle tako. Zašto je to najbolje? Da, bome. To je ono što u stvari gledaoce i zanima i što je dobro što ih zanima i zato imamo te rejtinge koji su baš onako, hvala gledaocima. Moram da pitam, da li ste nekad zaboravili da ste pred kamerama? Kada vas ponese trenutak onako? U smislu kada nešto komentarišete? Da, dešava se to. Dešava se, nego jednostavno nisam neko ko lapara tako sve i svašta, pa dobro proći. Nema posljedica. A kad se dogodi, ba onda jurim bakija da iseče to, da ne emituje. Zanima me jedna druga stvar. Mediji nekad i sad, budući da žiri Zvezda Granda pleni pažnju zbog različitih karaktera, pogleda na svet, pogleda na muziku, pogleda na show biznis, na koji način vam se dopada ili vam se ne dopada kako to mediji prate? Jer to je jedna druga vrsta popularnosti. Znate šta, mediji generalno, ranije su mediji bili mediji koji jure istinu i koji dokazuju istinu. Odavno to ne postoji u medijima i zato ja to ne volim. A na koji način se borite sa tim? Pa, postoje, znate, to vam je najbolje i ono uzmi ili ostavi. Ne boriš se, jednostavno kažeš ono što treba da kažeš i što misliš da treba da kažeš u stvari i gotovo. Ali svakako ljudi pišu šta žele. Ljudi pišu šta žele, posluže se nekom istinom koju izvuku iz konteksta, izokrenu, prevrnu, potpuno, mislim, van pameti. Idemo da poslušamo sada vašu numeru Kako da se pomirim sa tim, pa ćemo da nastavimo ovaj razgovor. Da, to je pesma meni posebno draga. I baš u to vreme, kada sve ti krene u životu na bolje, dođe neko, sve ti sruši, napravi ti lom u duši, pojavi se i nestane. Dođe neko, sve ti sruši, napravi ti lom u duši, pojavi se i nestane. Reci mi, o moj Bože, da li gore biti može, kako da se pomirim sa tim. Mene ti nije žao, zašto si mi krila dao, kad ne daš da pole. Kako da se pomirim sa tim? Mene ti nije žao, zašto si mi krila dao, kad ne daš da poleti? Sreća
samo stane, suze krenu umesto nje. Dođu noći teške, duge, probudiš se pored tuge, ne znaš kako da prestane. Dođu noći teške, duge, probudiš se pored tuge, ne znaš kako da prestane. Reci mi, o moj Bože, da li gore biti može, kako da se pomirim sa tim. Mene ti nije žao, zašto si mi krila dao, kad ne daš da poletim. Mene ti nije žao, zašto si mi krila dao, kad ne daš da poletim. Kad ne daš da poletim. Moja draga gošća danas, Snežana Đurišić, nastavljamo razgovor ako ste se malo kasnije uključili. I pošto živimo u doba društvenih mreža, to meni je dolela ni Sneža. Da, dobro. Instagram, ima, je li tako? Da. Ja, da, ja imam samo profil na Instagramu. I postoji ovaj stranica na Facebooku koju vode dve divne dame, oficijalni klub, fan klub Snežana, ja mislim tako, Snežana Đurišić, oficijalni fan klub. Ja sarađujete sa njima? Da, ja sam sa njima uvek na vezi. Instagram vodim sama. Sa Twittera sam se sklonila, ima jednu godinu dana, jer nekako ima mnogo prljavog i onda neću da budem deo toga. Jednostavno, mnogo hejtera, što svako, kažu. Svako koji... se, to je divno. Neko je to dobro smislio, da sve ove sitne duše koje nemaju petlju da vas pogledaju u oči i kažu vam ono što bi želeli ili ispolje svoju bolest ili mržnju ili kako god. To je inače kod svih društvenih mreža. Da, oni, eto im divne prilike da vas povrede, uvrede, pokušaju u stvari da vas uvrede, da napišu šta žele, a da se pritom ne zna ni ko su, ni šta su i da im postoje, naravno, postoji način da se i tome stane na put i ja sam to vrlo vešto radila kada mi se dogodilo, hvala Bogu, nije puno. Ali jednostavno ne želim da budem tu gde... puno sam kolega prepoznala koji se pod lažnim imenom i prezimenom i onda ubacuju tu sve i svašta. I obzirom da se ja neko ko je dugo na estradi, prosto znam i način i po jednoj reči provalim ko je. Tako da nekako mi je mirnija glava ovde. I se družite sa ljudima sa estrade? Pa ima kolega sa kojima se družim, ne puno, jer se često viđamo na tim poslovima i onda prosto kad ne radimo, svako je svoj kući i to je. Ja nisam nikada se nešto intenzivno baš družila, mada postoje ljudi, naravno, koji mi dolaze na slavu i kod kojih idem na slavu i tako. Šta vas čeka, izuzev što ste u Beču i u Sarajevu u martu mesecu? Šta je nešto što možemo da najavimo? Pa ja sam, ne treba ništa drugo, zato što sve ostalo su veselja koja nemaju zahtev za najavu. Svi znaju kojim dolazi. Da, šestog sam u kafe klubu Bela Mi kod moj kuma Milošajce i kume Cece u Beču. A 18. sam u klubu Barloti u Sarajevu. Eto, to je ono što hvala ljudima iz Sarajeva koji su toliko poželeli i tražili da dođem. Da li možemo da očekujemo konačno neki opet, ajde da kažemo, solistički koncert? Pre dve godine ste imali obeležavanje. To pitam sve vaše kolege iz vaše generacije, generacija koja je ostavila legendarne pesme i svi isto reagujete. Pa ne znam, znate, ja nisam pristalica toga da sad solistički koncert treba bude tradicija. Ja mislim da solistički koncert treba da ima povod. Dobro. Neki jubilej ili možda ajde izlazak albuma ili kako to već biva. Naravno da nemam ništa protiv, ali kada sam ja u pitanju, to me stvarno ne zanima da svake godine to radim, jer prosto nema potrebe. Mislim da je čak i bolje da se malo ljudi zažele, pa onda uradite kad dođe vreme za to. Ono što je meni sad na redu, to je jedan koncert
probrane izvorne narodne muzike na Kolačevom univerzitetu. Mislim da će se to dogoditi u maju, ali naravno naša kuća će to prva saznati i reklamirati, bez obzira što Ministarstvo za kulturu stoji iza toga i RTS. Da li postoji nešto u karijeri, životu uopšte što ste želeli, a niste ostvarili? Ne. Kako ste to spokojno rekli? Ne. Pa ne, zaista ne. Evo, ovo što sam negde priželjkivala, desit će se ako Bog da zdravlja u maju. Pa dobro, to su lepe stranice jedne karijere. Pa jeste, znate kako, ovo su vremena kad ta muzika ne zanima veći deo populacije. I onda, hvala Bogu, postoji u stvari onih koje to vrlo interesuje i na kraju krajeva i dužnost je nas, pevača, koji to možemo da uradimo, da na neki način čuvamo, negujemo i podsjećamo ljude na muzički nacionalni identitet. Da li ste nekada bilo u iskušenju da napravite kompromis, pa da napravite neku MC pesmu? Mislim, kad kažem MC pesmu, to je neki duet sa nekim DJ-em, MC-em. Da se prosto ovoj mlađoj publici na neki način, ne mogu kažem, dodvorite, ali približite. Znate kako, ja mislim da bi mlađa publika se ubila od smeha tome. Mlađa publika to od nas ne očekuje. Oni znaju nas i vole nas bez obzira što su oni mladi i vole ono što mi radimo. Ja lično sam pevač. Masa ljudi pokušava da peva i ja treba da recituje. Mislim, ne vidim uopšte razlog da to uradi. Samo pitam zato što postoji dosta nekih tendencija i vaših kolega da se približe, da naprave nešto, da to bude, kako da kažem, da pomešaju stilove. Imaju deca, imaju tih ljudi koji to rade i dobro i manje dobro. Da li to potpada pod domen atrakcije ili pod domen muzike? Pa moglo bi se reći i jedno i drugo. Muzika, da, može i to, a više je atrakcija po mom mišljenju. Ali radi se o tome da nije to sigurno ni lako. Sigurno postoje tu neke fore koje čovjek mora da zna. Ja lično nisam ni obraćala pažnju, jer prosto ne volim to i ne privlačim u stvari. A nemam ništa protiv, naravno. Mislim da pevači treba pevaju, a reperi da repuju. Šta kaže unuka za novu pesmu, za uopšte? Koja? Ima ih dve. Starija. Starija. Ovo što je bila na naslovnoj strani. A ona je mlađa. Zašto sam vam mislila da je starija? Teodora. Teodora, da. Ona je starija, da. Pa ona živi u Americi, oni žive čerka i zet i deca su tamo. I sluša moje pesme. Unuk Luka voli pre neki dan me zvao i pevao. Samo da se setim koja je bila pesma. Kad bi bilo kako nam je bilo, da. I onda je on to pevao. I ja rekao, dobro Lula, što toliko to pevaš? Pa da kažeš da je dobro, pa da zaradim neke parice. Tako da prate ono što ja radim. Vole Lepu Brenu. Vole Slavka Banjca. Vole Acu Lukasa. I Lana Mala, ona voli Šabana Šavlića. Opa, dobro, mešovito onako. Imaju dobar ukus. Imaju dobar muzički ukus, imaju na koga. Budući da znam da žurite na sledeće snimanje i da imate puno obaveza danas i da krišom gledate na sat, ja ću vas pustiti sada. Hvala što ste odvojili vreme i došli u današnji Grand Magazin i za sam kraj. Hvala vama i ako je ovo zaista prvi put, sram vas bilo. A nije nas sram, mi smo nas zvali ranije. Mene sram bilo, jel? Dobro, sram ne bilo. Nemojte da čekate da prođe ovoliko. Znam da puno radite i da nismo mogli da objasnimo gledalcima. Meni kad kažu što ne zoveš ovoga, što ne kažem, ljudi zovem, ali oni ne čekaju samo na moj poziv. Tu ima puno nekih aktivnosti koje prosto javni posao. Pa ne, ali zaista, ja sam neko ko pojavljivanje na televiziji shvata kao nešto što treba, postoji razlog zašto sam ja danas ovde. Sad smo pričali o nekim stvarima koje možda trebalo reći. Dolazi ti tek da bi došao, mislim da nije ni dobro, ni pametno. Dobro, ali ja ovo smatram ljutom ekskluzivom, budući da imate toliku karijeru i da evo kod mene ste prvi put. Hvala lepo, pozdravljam i vas i sve gledalce, naravno. Hvala najljepše. Idemo da poslušamo za sam kraj razgovora Robinje. We'll be right back.
ravnica, bila robinja ili kraljica, sve jedno je, bez tebe je život tamnica. Od danas ni prsten ja nositi neću. Nekad mi je zlato donosilo sreću. Od danas ni prsten ja nositi neću. Bila robinja ili kraljica, sve jedno je, bez tebe je život tamnica. Tamnica.